Maša i Medved. Poseta malog pande. Kakvo predivno jutro! I opet ovdje nema nikoga. Mnogo mi je dosadno. Što li se šunja tako okolo? Da se možda ne nalazi sa nekim na železničkoj stanici? Pitam se sa kim. Jao, kako je sladak! Moramo da se sprijateljimo. Sada sam lepša nego ikada. Kada si ti stigao? Jesi li lepo putovao? Možda bi trebalo da se upoznamo? Imaš baš divne manire. Znaš šta? Možeš da me zoveš Maša. Ups. Idemo da se provozamo. I kako ti se sviđa ovde? Kako ti se sviđa naša klima? Gledaj levo, gledaj desno. Izvini, ali sada će biti malo truckavo. Dobrodošao u naš dom.
Postali smo tako dobri drugari. Da je samo mogao da ostane automobil.